ne smem da razmišljam, to je onako neki katastrofičan scenario sa kojim stvarno ne treba da se igramo i moramo ozbiljno da shvatimo da smo mnogo promijenili ovu planetu i da... Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Jovana Bila Dubajić. Ovo su dva prezimena, da se razumemo od samog starta. Jovana, dobrodošla. Zdravo, hvala na pozivu. Pričamo o pčelama danas. Već pre nego što smo upalili kamere, ti si donela neke primerke. Mnogo stvari si mi rekla u vrlo kratkom periodu i jedva čekam da saznam sve o pčelama, jer na prvi pogled deluje da, pa pčela, med, da. Kraj. To je prva asocijacija i većine ljudi i onako, čak i u nekom opuštenom razgovoru kad me neko pita čime se bavim, šta radim i onda ja kažem, bavim se izučavanjem pčela, odma je prva reakcija, jao, ima i moj deda, tata, pčelinjak i tako dalje i onda meni bude žao da kažem, ali ne, moj fokus nije na medonosnim pčelama, naravno bavim se i medonosnim pčelama, već na drugim vrstama pčela, pa onda ide neka pauza i neko zbunjivanje kojim, aha, drugim vrstama, i onda ja sam već nekako i sama, da ne bi ljudima bilo neprijatno, jer to je ona vrsta neznanja od šire javnosti koja u stvari ne potiče iz realnog neznanja, nego prosto čini mi se ljudi nemaju gde da čuju to. Ne pominjemo ni u vrtićima, ni u školama, čak meni se čini da i ja kao student biološkog fakulteta da sam tek na fakultetu saznala da postoje i neke pčele koje ne prave med, i to ne negde kao sad u Južnoj Africi, ne znam, Južnoj Americi, nego kod nas u Beogradu, u Srbiji, na Balkanu. Tako da to ono, čime se baviš, onda ja nekako i preduhitrim, kažem, bavim se pčelama, svim vrstama pčela, čak i onima koje ne prave med, i onda obavezno i objasnim koje su sad, šta je to uopšte. Tako da, u pravu si, znači kada kažemo reč pčela, obično ljudi pomisle na medonosne pčele, na med, to su neke prve asocijacije, i onda ja kad kažem da u našoj zemlji, znači sad ako pričamo samo o Srbiji, živi oko 850 različitih vrsta pčela. Znači od toga je Apis mellifera, latinski naziv za medonosnu pčelu, samo jedna vrsta. Onda kao, aha, da li sam 850, nije 85, nego 850, nisi dodala neku nulu. E, onda se još više šokiraju kada kažem, pošto tema mog doktorata, ajde i to možemo da pričamo kasnije, i menjala sam teme doktorata, u početku je prostor istraživanja bio Beograd, tako da sam dosta radila baš na teritoriji Beograda, tako da imam i tu jedan podatak koji će sigurno da zbuni sve koji ovo slušaju. Samo u Beogradu, znači Beograd i okolina koja pripada Beogradu, samo u Beogradu živi 250 različitih vrsta pčela. E onda su svi kao, pa gde su te pčele? Kako to da mi to nikad nismo videli? Gde one žive? I najčešće pitanje, šta one rade i čemu one služe? I to je... Bukvalno sam sada upisao, znači da. Šta one rade ako ne prave med, da. Ali samo da se vratim jedan sekund, aha, kad si rekla kako odmah povezuju sa pčelarstvom, kada sam da. Rekao tati da danas nije o pčelama, on kaže, reci da ti deda bio pčelar, da ti prade da bio pčelar. To je to, kao, da. Mislim, pošto sam te upoznao pre toga, da. Mislim da nećemo ići u tom pravcu danas. Možemo svakako da pričamo, i medonosne pčele su jako važne i ekonomski u svakom smislu, ali ja bih voljela, ako išta uspem da prenesem ljudima koji slušaju ovaj podcast, da su sve pčele važne, ne samo ta jedna koju stvari najviše poznajemo. Ne znam šta sam sad, imala sam hiljadu stvari u glavi. Šta rade pčele koje ne prave med? To, znači, obično to nekako većina ljudi postavi baš to pitanje iz ugla, da ne kažem antropocentrično, znači iz ugla ljudi. Šta, čemu one služe? To je najčešće pitanje. Jer nekako smo navikli da, nažalost, priroda, biljke i životinje nama služe. Znači da mi imamo neku korist od njih. Jel' tako?
E, a ja stalno onda pokušavam da promenim taj stav da ne treba da gledamo samo to, da li mi nešto koristimo, da li mi nešto jedemo, da li mi ne... Znači, ajmo da gledamo nekako širu sliku, ne samo čemu služe ljudima, nego da vidimo šta one rade, kako one žive, zašto su one važne, ne samo ljudima. Ovaj, tako da, velika je zabluda da je najveća vrednost pčela u tome što nekoliko vrsta pravi med. Najveća vrednost pčela je u stvari u tome što oprašuju biljke cvetnice. Inače, biljke cvetnice, imamo različite grupe biljaka, one koje prave cvet, da kažem, koje imaju cvet, one u stvari, njima je potrebna pomoć prilikom oprašivanja. Znači, potreban je neko ko će polen preneti sa jednog cveta na drugi. Mnogi biljke se oprašuju vetrom, imamo i neke koje se oprašuju s pomoć vode i tako dalje, ali one biljke koje su dominantne na našoj planeti, pričam sad o kopnenim ekosistemima, to su biljke cvetnice. Znači ono što nas okružuje, ne samo ono što ljudi jedu, su biljke cvetnice i njima je potrebna pomoć insekata. Tu nisu samo pčele važne, jer kad kažemo oprašivači, jesu dominantni insekti svakako, ali tu su i leptiri, čak i neke ose, ima čitava jedna grupa muva koja fenomenalno oprašuje biljke, one su recimo sposobne da lete na jako niskim temperaturama, a pčele ne vole niske temperature, tako da se sve one nekako nadopunjuju i čine taj proces oprašivanja kompletnim. Ovaj, pčele su svakako moram to da kažem malo i da pohvalim, pčele jesu svi insekti važni, ali pčele su najefikasnije u tome. Ako sigurna sam da većina ljudi zna da su pčele onako čupave, to je nešto što ih izdvaja od recimo od osa sa kojima su veoma bliske, tako da upravo te dlake koje se nalaze po njihovom telu ih čine efikasnim u oprašivanju, jer se polen tu zakači, lako onda prenosi na druge biljke. Tako da eto, to je onako širi odgovor šta one rade ako ne prave med. Svi plodovi i semena cvetnica postoje zahvaljujući njima. Tako da, ja volim da kažem, pošto često, i u medijima se često govore neke rečenice, već su onako toliko puta ponovljene da ja ne volim da ih govorim, ne znam, svaki treći zalogaj nam zavisi od pčela, koliki neki procenti, ne moramo da pričamo o brojkama, to niko ni ne zapamti, jeste veliki deo hrane koji ljudi jedu, stvarno je, postoji zahvaljujući pčelama, međutim, ja nekako volim da skrenem pažnju na to da se većina ekosistema, znači prirode, oko nas zasniva na biljkama. Znači, ajde da pričamo o tome. Znači, pčele i drugi insekti oprašuju i ono što ne jedemo, ali je nešto što nam stvara kiseonik, nešto što jedu drugi organizmi. Znači, praktično to ono, učimo u osnovnoj školi lance ishrane, lanac ishrane počinje od tih primarnih proizvođača, to jest od biljaka koji imaju sposobnost da sunčevu energiju pretvore u materiju, ajde tako da kažem. Tako da, eto, nije samo hvala pčelama na hrani, nego hvala pčelama na svim cvetnicama koje nas okružuju i ovaj, eto, od toga sve nekako kreće u stvari. Šta je ono što si ti i na studijama, ali i u svom praktičnom radu naučila o pčelama, što su neke zanimljive, malo poznate činjenice? Jao, ima puno toga. I da li mi veruješ da ja i dalje otkrivam, saznajem stvari? Volim, mislim, puno da čitam to svakako, ali desi mi se recimo da me ljudi pitaju nešto što ne znam, ja se onda oduševim, kao neka, svakako nije sramota nešto ne znati, onda kažem, jao, baš zanimljivo pitanje, sad ću da istražim pa ću vam se javiti, mislim i sa studentima na fakultetu isto tako, ne znam uvek odgovor na svako pitanje, ali ovaj, onda saznam i eto tako i ja učim. Mogu da kažem par stvari koje sam primetila da ljude najviše iznenadi, recimo podatak da pčele uživaju u gradovima, znači u urbanim sredinama, to je nešto što onako možda intuitivno nam nije logično, zato što smo ipak gradovi, da kažem, nastaju na račun prirodnih ekosistema, gradovi su uvek povezani sa, ajde da kažem, padom
broja vrsta koje tu može da živi, podređeni su ljudima. Međutim, nije tako. Znači, mnoge vrste, ne samo pčele, ipak su pronašle svoje mesto u gradovima. I opet i tu ne treba generalizovati, jer ima i različitih gradova. To sad možemo videti na raznim primerima. Gradovi koji su uložili, čak neću da kažem sredstva, jer možemo i o tome da pričamo, nije uopšte skupo vratiti prirodu u gradove, ali gradovi koji su uložili svoje vreme i energiju da vrate malo zelenila, mnoge vrste tu uspevaju, i tako i sa pčelama. Znači, pčele, ono što, eto, zanimljiva činjenica, šta je svim pčelama potrebno? Potrebna im je hrana i potrebno im je mesto gde će da se gnezde. Ako im to obezbedimo, njih uopšte ne interesuje što je bučno, što je zagađeno, što je, ne znam, sve ono što može da nam deluje kao strašno za neku divlju životinju, ili tako, njima to uopšte ne smeta. Znači, ako ima cveća i ako ima mesta za gnežđenje, eto i njih. Sad kad sam pomenula mesta za gnežđenje, možda je zanimljivo, evo to isto se ljudi iznenade, navikli smo da kao medonosne pčele, o njima se još i dosta i govori i pominje se i u školskom programu, čini mi se, i nekako med je jedna zdrava namirnica, pa možda deca i pitaju kako nastaje med, i prosto čini mi se da najviše se zna o načinu života upravo medonosnih pčela. Znamo svi da žive u košnicama, da žive u velikim društvima, da tu ima neka matica, neka koja rađa, neke radilice koje jako neka podela posla. To mi se čini da je onako, da većina ljudi to zna. I možda je zanimljivo reći da jako mali procenat pčela živi na taj način. Rekla sam brojke za Srbiju i za Beograd, na svetu postoji 20.000 različitih vrsta pčela. Od toga svega, ne znam sad tačno da kažem koliko vrsta, svega nekoliko, jako mali procenat pravi med. I otprilike 10% vrsta pčela ima taj socijalni način organizacije. Kad kažemo socijalno, to znači da žive u grupama, da imaju neku podelu posla, da nešto rade zajedno. Većina pčela je u stvari samostalno, solitarno. Šta to znači? To je jedna reč koja možda nije poznata. To znači da svaka ženka za sebe pravi svoje malo gnezdo i brine o njemu, i to je to. Tako da to je onako isto što se ljudi iznenade, kao, znači, nemaju maticu, nemaju, znači imamo mužjake, ženke, nakon paranja na početku sezone, ženke same prave gnezdo, same prikupljaju polen, na kraju sezone uginu, a njihove bebe su te koje u stvari prežive zimu i nastavljaju ciklus. Gde one prave ta gnezda? E, to je isto jako zanimljivo. Preko 80% vrsta pčela, znači najveći broj vrsta pčela, živi u zemlji. Kopa tunele ispod zemlje. I to je kako sad to? Zašto sad to? To su prosto neverovatno. Znači, ja kad nekim prijateljima pokazujemo, šetamo se negde, onda zastanemo i kažem, vidi ove rupice u zemlji, to su gnezda pčela. Kakva sad gnezda pčela, šta pričaš? To je jedino mesto koje ne bih rekao. Verujem, pomislili bi možda na neko drvo, stablo, nešto. Da. Šta bi ti prvo palo na pamet? Pa, nije drvo, ako je kao u gradovima, to bi mi bilo neki oluk, pa nešto da se ugnezde. Da, često znaš. Ose, tako da. Pa evo, reći ću još na kakvim mestima. Ovo je onako, ono, stvarno najčešće. Dakle, kopaju tunele u različitoj podlozi. Nekad je to zemlja, nekad je to čak i pesak. Znači, neke jako vole tu podlogu, meni prosto onako nezamislivo kako kopaju tunele u pesku, kako ti tuneli opstaju u pesku, međutim one imaju, izlučuju različitu materiju koja drži te tunele čvrstim. Neke čak ne vole horizontalnu podlogu, nego traže neke lesne odseke, neke vertikalne podloge gde mogu da kopaju i prave svoja gnezda. Pored toga imamo mnoge koje traže šuplje stabljike, to je biljaka. Znači, u prirodi pronalaze, ja najlakše to objasnim, znate, recimo bambus ili trska.
kako izgleda. Onako je šuplja, ali tako, stabljika. E, pa ima dosta takvih biljaka koje dobro nisu tako takvog velikog obima, ali prosto one se u nekom momentu i prelome, imaju tako izgledaju da su unutra šuplje i one pčele uđu unutra i naprave gnezdo. Takođe, i ovo je definitivno najzanimljivije i to znam kad držim deci radionice, to je hit hitova. Imamo čak dve vrste pčela u Srbiji koje gnezda prave u praznim ljušturicama od puža. Znači, pronađu kada puž više nije živ, neki insekti dođu tu pojedu ga, ostane prazna ljušturica i imamo neke pčele koje ženke, znači, dođu, očiste tu šta još ima, naprave gnezdo, zapuše, čak ga malo i sakriju, donesu neke travčice i, ovaj, i njihove bebe tu provode zimu i razvijaju se. Znači, u tim gnezdima one se iz jaja transformišu u larvu, pa ide prezimljavanje uglavnom i onda u odraslu jedinku i sledeće sezone prokopavaju sebi put i izlaze kao odrasle jedinke. Znači, potpuno je u stvari jedan drugačiji vid života nego medonosne pčele kako se razvijaju i kako žive. Koliko dugo žive pčele, sad kažeš jedna sezona, da li je to, i šta podrazumevaš pod jednom sezonom? Da, i tu je onako, nije jednostavan odgovor, ajde da kažem šta je većina. Većina pčela, jedinki, živi jako kratko. Znači, živi mesec dana, dva meseca. Za to vreme one moraju ceo svoj cikl, znači, kao, završavaju kao odrasle jedinke, znači, počne, izađu iz gnezda, razvile su odrasle jedinke, uglavnom ide prvo parenje, pronalaze šupljinu za gnezdo, sakupljaju materijal, sakupljaju polen, ostavljaju što više jaja mogu, zapuše to i to je to. Znači, imaju dva meseca za to, to je sve. Zato su divlje vrste pčela u stvari osetljivije nego medonosna vrsta koja praktično živi tokom cele vegetacijske sezone, jer zamislite ako imate dva meseca da uradite sve što imate u vašem životu, da ostavite što više potomaka, ako je tad neki nepovoljni period, neko možda preterano prskanje pesticidima ili tako nešto, mnogo ostavlja traga na sledeću generaciju. Postoje, ovo sam rekla, znači kako većina živi, mesec dana, dva meseca. Ima i nekih vrsta pčela koje žive i duže, po nekoliko meseci. Ima čak i među ovim divljim vrstama, ima nekih koji imaju, ajde da kažem, petogodišnje cikluse. Znači, i kod njih ima određeni, kod nekih vrsta takođe postoji određeni nivo socijalne organizacije. Nije onakav baš kao kod medonosnih pčela, ali postoji podela posla, duži je, znači, životni vek i tek, mislim, sad ovo onako dosta može izbunjujuće delovati, ali recimo te što imaju petogodišnji ciklus, to je majka i ćerke i sad ima neka podela posla, one tu sve rade, tu provode zimu zajedno i tek poslednje godine se rađaju mužjaci koji se onda pare i taj petogodišnji ciklus kreće ponovo. Znači, odgovor je u stvari raznovrstan koliko su raznovrsne pčele. Dosta je onako kompleksno. Inače, možda zanimljivo da kažem da i medonosne pčele pojedinačno ne žive dugo, ali se one stalno se rađaju nove radilice. Jedna radilica živi svega 4-5 nedelja. Znači, ne živi duže od toga. Ali, kažem, one stalno umiru i stalno se rađaju nove. Tako da mi to ni ne primetimo. Medonosne pčele, onako, uvek ih ima puno. Postoje periodi godine kad je, da kažem, u košnici više pčela, manje pčela i imamo, kod medonosnih pčela imamo takozvane zimske pčele koje žive nekoliko meseci. Njihova, da kažem, jedina uloga je da greju maticu preko zime. One naprave jednu loptu oko matice, to se zove klube, unutar te šupljine gde žive, greju je, prosto cilj je ne izlaze napolje jer nema cveća, hladno je. Tako da te radilice žive nekoliko meseci, ali ove što viđamo, znači od recimo marta meseca do kasno u jesen, one žive svega nekoliko nedelja. Kad se pčela rodi, sad otvorila si nekoliko tema, kad se pčela rodi, koliko je potrebno, mislim, u kojoj veličini se ona rodi, koliko je potrebno da
postane pčela koju mi viđamo svakog dana. Da, to je, deca obično uče, ima onih ilustracija metamorfoza leptira. Pa imamo, ne znam, jaje koje je neki kružić, pa ne znam, imamo nekog, dobro, za leptira je gusenica. Pa onda imamo ono što zovemo lutka, što se onako okači negde, i onda imamo iz te lutke ili pupe, zavisi kako ko zove, izlazi leptir. I to onako deca nauče. U stvari je, ajde da pojednostavim, vrlo slično i kod mnogih drugih insekata. Znači imamo jaje, pa larvu, to je neka forma crvića. Taj crvić upravo jede polen koji majka donese, i onda se ona takozvano ulutka. Znači napravi se taj crvić, napravi neku formu oko sebe, ne znam kako to jednostavno da objasnim, i ide unutar tog kokona, mi to zovemo i kokoni, ide metamorfoza, tako provodi zimu, i kad otopli, znači na sledeće proleće ili na sledeće leto, zavisi koja je vrsta u pitanju, ona u stvari se pretvori u odraslu pčelu. Tako da zavisi, kažem opet, i koja je vrsta u pitanju, a za te, u stvari si me pitao koliko to sve traje, i to zavisi kako kod koje vrste. Obično forma, kad je jaje u pitanju, to kratko traje, obično brzo postane crvić koji jede, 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 raste, raste, i relativno brzo se napravi lutka. Najduže traje taj stadijum lutke, u stvari. Koliko pčela ima očiju, koliko ima nogu, koliko ima krila, Može, te neke osnovne činjenice, i da li sada zavisi od vrste do vrste ili... Sad ću da ti kažem ovako, znači svi insekti, sve što spada u insekti ima 6 nogu, to je onako, znači paukovi, škorpije, često ljudi kažu pauk da je insekt, nije insekt, potpuno jedna grupa u životinskom svetu, znači ako ima 6 nogu, to je insekt. I onda u okviru te velike grupacije imamo neke opet podele, pošto čovjek voli da pravi stalno neke podele da bi prosto lakše shvatio ovaj svet, tako da imamo podele na neke redove, na neke porodice. Pčele su inače stvari jako srodne sa mravima i osama, i zajedno su svrstane u takozvane opnokrilce. Imaju dosta zajedničkih karakteristika, možda ne zvuči da je tako, ali jeste. Kad pogledamo, svi oni imaju ono suženje, imaju onaj struk, da tako kažem. I to se nekad ne vidi tokom leta, ali pčele i ose, kad smo već kod njih, imaju 4 krila. Znači 2 krila sa jedne strane tela i 2 krila sa druge. Međutim, one nekako tokom leta spoje u jednu jedinstvenu ploču, i onda to deluje onako kao 2 krila, a u stvari ih je 4. Koliko očiju ima, to je isto jedna od činjenica koja je jako zanimljiva. Pčela ima 5 očiju. Ima u stvari 2 ona velika oka koja vidimo kad gledamo pčelu, i to zovemo složene oči. I ima 3 prosta oka, koje su u stvari 3 tačkice na vrhu glave, koje kod krupnih pčela može lepo da se vidi, koje u stvari im služe da jako, služi im naravno za orijentaciju oči uopšte, ali recimo pčele se dosta orijentišu s pomoć položaja sunca, tako da i kad je skroz oblačno, ta 3 prosta oka im pomažu da se orijentišu, jer detektuje polarizovanu svetlost, detektuje neke senke i tako dalje. Tako da, eto, to je isto jedna od činjenica. Deca to obožavaju, pčele imaju 5 očiju, to je ono vrh, najzanimljivije. Inače, ja volim da stalno pričam, pogotovo deci, da ih naučim kako da prepoznaju pčele, ose, muve. I često je pitanje da li treba da ih se plaše. Nekako mi odrasli u stvari prenosimo taj strah na decu. Deca se rode bez strahova, i ja nekako volim da tako krenemo, da stvarno nema potrebe za strahom, pogotovo na cveću. Znači, inače, evo, mogu da objasnim, insekti koji prave tako velika gnezda kao što pravi medonosna pčela, to socijalni insekti, neke ose, stršljeni, oni, to sigurno svi znamo, brane svoja gnezda, mnogo su uložili u njih, tu im je hrana, tu su im potomci, sigurno da će braniti ako se približite gnezdu, suviše blizu ili, ne daj Bože, s nekim, ono, deca su radoznala s nekim štapom nešto, svakako je, nije preporučljivo i jako opasno. Međutim, insekti na cveću,
koji su tu došli da sakupljaju hranu. Njih ljudi apsolutno ne zanimaju. Znači, vi ste im kao neko drvo, nešto koje treba zaobići. Naravno, pčele, inače, ženke pčela imaju žaoku, mužjaci ne mogu da vas ubodu, samo ženke mogu da vas ubodu. I ako vi sad, ne znam, rukom uzmete pčelu, naravno da će vas ubosti. Mislim, meni se desilo jedna situacija da sam nešto zamahnula rukom. Kako se to desilo, ne znam, zapala mi je za vrat i ja sam se počešala preko pčele i ona me je bocala. Znači, ako je pritisnete, ona će vas ubosti, ali bilo koja druga situacija, znači da vi pčelu posmatrate izbliza na cveću, to apsolutno je potpuno bezbedno, nema nikakvog razloga za strah. I sad nemam pojma šta sam počela i kako sam došla. Čak i ako pčela sleti na tebe, da, ne. Neće biti ništa? Sigurno, znači 100%. Ima evo još jedna zanimljivost, imamo čitavu jednu grupu pčela i žive u našoj zemlji. Nemam baš adekvatan prevod, ali na engleskom se zovu sweat bees, sweat kao znoj, koje vole da slete na ljude i da ližu znoj, jer tako dobijaju određene soli. One su inače dosta sitnije od medonosnih pčela. To je toliko slatko, znači ona sleti na vas i vi možete da vidite njen jezik kako znači čak možete i da ne primetite koliko je to ne osjećate. Jedino ako je vidite, zanimljivo je posmatrati, tako da stvarno ne treba mahati rukama nešto, ne znam šta, jer tako možete u stvari slučajno da je pritisnete. Ako ona sleti na vas iz kojeg god razloga, nema šanse da vas ubode. To joj svakako nije prioritet. Ako je pritisnete, ubošće vas. Jel pčele uginu kada ubodu? To je isto jedna od, kako da kažem, dobro poznatih činjenica, ali koja važi opet samo za medonosnu pčelu. Znači, samo radilice medonosne pčele uginu nakon uboda. Zašto? Zato što imaju, ajde da kažem, reckavu žaoku, onako nazubljenu, tako da kad probije kožu, ona ne može više da izvuče. Žaoka ostane zaglavljena i praktično deo utrobe pčele ostane sa tom žaokom na vašoj koži. Pčela ugine. Znači, radilice, rekla sam da i one pojedinačno žive kratko, njima je, one ubadaju samo kada, znači, brane maticu, brane košnicu, brane svoje društvo i, kažem, opet ako je pritisnete, isto će vas ubosti. A sve druge vrste pčela nemaju takvu žaoku, imaju glatku kao iglica neka i mogu da vas ubodu više puta. Možda je zanimljivo u ovom momentu reći, pošto znamo da postoje ljudi koji su alergični na ubod pčele i to može biti jako opasno, znači bilo koja alergija može da se javi kasnije u toku života, ne morate možda imati alergiju kao dete, može kasnije da vam se javi, to treba voditi računa. Najgore u stvari kad ne znate da li ste alergični, pa ako se nađete negde u nezgodnoj situaciji, ali volela bih da kažem još jednu činjenicu. Ljudi su razvili alergijske reakcije na vrste sa kojima su bili jako dugo u kontaktu. Znači, mi smo sa medonosnim pčelama vekovima u kontaktu i na sve ove druge vrste pčela koje žive u našoj zemlji, znači svih ovih 849 vrsta, ajde, pošto sam rekla 850 da ih ima, ne postoji alergijska reakcija. Znači, one mogu, ako vas ubodu, to će biti određeni bol, crvenilo, lokalni otok, ali ne postoji alergijska reakcija. Naravno, kad su deca u pitanju, uvek moramo biti oprezni, pogotovo ako vas pčela ili ako pričamo uopšte o ubadajućim insektima osa stršljan, ako ih ubode negde u regionu disajnih puteva, to svakako treba malo drugačije ispratiti, jer prosto nije zgodno kad se ti delovi tela naduju. Ali, evo sad smo nekako krenuli oko tih uboda. Mislim da je stvarno važno reći da ove druge vrste pčela nema razloga za strah od alergijskih reakcija. Može malo da vas bocne, ali to je ono, kao da iščupate jednu dlaku otprilike. Nije stvarno ništa previše bolno i ne uginu nakon uboda. Samo medonosna pčela. Kaži mi, sve vreme spominješ zajednice, pčele imaju jednu ulogu, druge pčele imaju drugu, svako zna svoje mesto. Ko je odlučio koja će pčela šta da radi i kako one komuniciraju međusobno?
E, to je, da, to je možda isto bilo važno reći na početku kada smo pomenuli čemu služe pčele i to oprašivanje. Jako je zanimljivo, isto jedno od čestih pitanja, koje pčele, kad kažem da postoji druge pčele, pa kad kažem da je jako važno to što oprašuju, onda me pitaju koja pčela je najbolji oprašivač. E, to je apsolutno nije takmičenje. Znači, to je opet onako jedno tipično ljudsko pitanje, da volimo da znamo ko je najbrži, ko je najbolji i tako dalje. Kod oprašivača je zanimljivo to da su oni najbolji, proces oprašivanja je najbolji upravo kad su svi oni zajedno na nekom prostoru. Pričam sad o nativnim insektima, imamo i neke druge primere kad čovek prenese neke vrste pa postanu invazivni, to je druga tema, ali ako pričamo o ovim nativnim zajednicama insekata, oni kada su prisutni zajedno na nekom prostoru, oprašivanje je najbolje. I mogu da objasnim i kroz par primera. Recimo, rekla sam, ima različitih vrsta pčela. Imamo neki koje su jako, jako sitne, neki koje su veoma krupne. Znači, najveća pčela Evrope koja živi kod nas, pčela drvenarica, preko 2,5 cm dužine. To je ona crna pčela što sam pokazala. Ona, recimo, je odlična, pošto je to i veoma jaka pčela. Ona može da uđe u cvetove, ima nekih cvetova koji su onako duboki i zatvoreni su, imaju takve latice. Ona ume da raširi te latice i da dođe do nektara i da tako, jeli, sledeći put kad ide na drugi cvet, da opraši tu biljku. Mnoge pčele ne mogu da prodru u takve cvetove. Onda, sa druge strane, ta krupna pčela sigurno se neće gurati u neki sitni cvetić gde ima možda i manje nektara i tako dalje. Tako da one su nam sve potrebne. Kao što imamo različite oblike veličine cvetova, tako imamo i različite oblike veličine pčela. Ja volim da kažem, recimo, primer zbirnih plodova. To su ono kupina, malina, znači da imamo puno malih plodića koji čine jedan plod. Kada je u formi cveta, znači medonosna pčela, recimo, neće da se gura u onaj sitni cvetić koji je bliže stabljici. Ona će ići tamo na vrh gde je lakše, dok neke sitnije pčele će ići baš u te male. Tako da tek kad su i medonosne pčele i te sitnije pčele prisutne na staništu, imamo lepo oformljen plod. Znači, to se zove kompletno oprašivanje. Tako da tu nema takmičenja. Ko se tu dogovorio kako komuniciraju, to je, mogu da kažem da se možda i ne zna dovoljno o tome. Najviše se zna o komunikaciji kod vrste, kod medonosne pčele. To je onaj čuveni pčelinji ples, mislim, mogu da ispričam o tome par činjenica. To je potpuno neverovatna meni jedna. Znači, kad pričam o tome, čitam o tome, kao, da li je moguće? Evo, mogu ukratko, znači, medonosne pčele, i one imaju podelu posla unutar svoje zajednice i imamo neke koje brinu o čistoći legla, imamo neke koje hrane bebe, koje hrane trutove, mužjake, imamo neke koje, rekla sam, čiste i imamo one koje izleću napolje u potrazi za hranom. Pčele sve odrasle se inače hrane nektarom, jedu i polen, ali je polen osnovna hrana za sve bebe pčela. Znači, za sve larve je osnovno polen. Tako da imamo te pčelari, to zovu pčele izletnice, koje izleću napolje i idu da donesu hranu. Znači, one su zadužene da donesu hranu. I sada kada se te radilice vrate u košnicu, na primjer, neka je pronašla jako divnu livadu sa raznovrsnim cvećem, sve je to bogato i sjajno, ona ima način da to prenese svojim sestrama. Znači, da prenese u kom pravcu da lete, koliko daleko se nalazi ta livada. I to je, sad sam zaboravila tačnu godinu kad je dobijena Nobelova nagrada za to otkriće. Znači, one imaju, to je taj pčelinji ples. One, sad pokazujem rukama sve, pokušat ću da objasnim. Ne, pokaži nam rukama, da, za ljude koji gledaju, i definitivno ovaj deo uključite da gledate ako nas slušate. Da, da. Znači, one imaju ovako, imaju kružne pokrete kada idu u krug. To je obično kad je blizu ta livada. Ako je daleko, onda imaju takozvane osmice. Znači, koliko puta mrdne guzom, to je određeni broj metara,
i ima kako se postavi, to znači idi u odnosu na sunce, ne znam, da, severo, ne znam, istočno, idi severoistočno toliko metara. To je neverovatno. Znači, pritom, to se sve dešava u mraku. Znači, u košnici je mrak. Pčela kad uđe u košnicu, tu je mrak. I ja uopšte ne mogu, postoji tu i prenos vibracijama, one se dodiruju antenama, znači ima tu ali taj pčelinji ples je meni potpuno nešto neverovatno. Takođe, pčele medonosne kada se roje, to je jedan prirodni proces podele društva, znači kada se popuni ta šupljina u kojoj one žive, društvo se deli na pola. Znači, zamisli se sad neku kuću, gomilu vas ima i kaže tajmo da se podelimo na pola, pola će da ode na neko drugo mesto. To se zove rojenje. Znači, ajde sad sam krenula s brda s dola. Prvo mora da se obezbedi nova matica koja će postati kraljica tog društva koja ostaje u toj šupljini, a stara matica sa polovinom radilica izlazi napolje i one traže novo mesto za život. To često može da deluje zastrašujuće ljudima, to rojenje, to izgleda ovako kao one se obično okače negde na neku granu ili ako su u gradu, može bilo gde da se pojavi. To je onako jedna gomila, jedna lopta zujećih pčela koje stvarno deluje kao nešto šta je sad ovo. To apsolutno nije opasna situacija. One će otići kroz par sati, one samo tu štite svoju maticu koja je u sredini i one jedva čekaju da odu odatle, tako da ne treba ih prskati, sklanjati, terati nekim dimom, tako ćete ih samo razljutiti. Najbolje ostaviti, kroz par sati će one otići. Tako da i u tom slučaju ima komunikacija kada te, sada ih zovemo izvidnice, malo pre smo rekli izletnice, ovo su izvidnice koje idu iz te grupe, traže novu povoljnu šupljinu, vraćaju se i govore šta je koja našla i onda odlučuju koju će od tih, ne znam, 5-6 pronađenih šupljina da odaberu za svoj novi dom. Znači, to zvuči kao da izmišljam ovo sve ili da je neki film. Bukvalno sam sad teo ti kažem kao da pričamo o nekom filmu. Da. Znači, mogli bi da zamislimo možda, ne znam, pse, ono životinje koje kao smatramo inteligentnim, da kao ima neka komunikacija, nešto. Kao insekt, to nam je onako, kao pomislili bi tu postoje neki feromoni, neki mirisi, ne znam, mužjaci, ženke se nađu na osnovu mirisa, to je to, koji imaju neke instinkte. Ali ne, ovo je prava komunikacija. Da li se one rađaju programirane za određeno, na primjer sad da ti ćeš biti radilica, ti ćeš biti izvidnica i izletnica? Da, to je isto zanimljivo. Znači svaka, joj, to je fantastična, cela priča o medonosnim pčelama je meni neverovatna. Inače, matica, ajde da krenemo od toga, to su sve njene ćerke, jel tako? Matica rađa. Ona ima određenu substancu koju luči, koja čini sve te radilice sterilnim, da one ne mogu da ostavljaju potomke i matica i radilice se izgledom razlikuju. Kada matica položi jaje, u odnosu na to čime je hranjena ta larva, razviće se u novu maticu ili će se razviti u radilicu. Dakle, isto jaje, ista larva koja je identična genetički, razviće se u maticu ukoliko se hrani, to zovemo matični mleč, ili to pčele pripremaju, ajde tako da kažem, ili ukoliko se hrani običnom hranom, običnim polenom, onda će postati radilica. I nakon rađanja, znači nakon što jedna pčela postane radilica, ona će proći kroz sve ove uloge koje sam pomenula. Znači, kao kada napredujete u poslu, prvo će biti babysitterka, u porodilištu bit će babica, brinuće o larvama, onda će biti zadužena za čišćenje, zaboravila sam da kažem imamo i čuvare na ulazu, onda će biti zadužena da čuva ulaz u gnezdo. I tek pred kraj života postaju te koje idu napolje i prikupljaju hranu, jer to je onako možda i najteži, najopasniji posao. I sve to u 2 meseca, otprilike? Sve to u 5-6 nedelja. Kod medonosnih pčela je 5-6 nedelja.
šta je starije, matice ili larva? E, a vidi ovo što sam se sad setila kad smo već, sad smo malo skrenuli baš u medonosne pčele, isto zanimljivo. Matica kada se rodi, nova matica, znači to je to, znači polovina društva sa starom maticom odlazi u novu, da traži novu šupljinu, a nova matica koja se tu rodila, ona ostaje, ona je, ona mora da izađe iz svog društva i izlazi samo jednom da bi se parila. I sada, pazi sad ovo, tek čudo, postoje takozvane, sad opet znam na engleskom, ne znam na srpskom, congregation areas, mesta, ima na srpskom, pčelari svakako to bolje znaju od mene, to su mesta gde se skupljaju trutovi, mužjaci, medonosnih pčela iz različitih krajeva na tom prostoru i oni prave jedan oblak mužjaka koji tu leti, oni su dežurni, oni čekaju parenje. A matice te koje nisu oplođene, nove, dolaze u te oblake, pare se sa što više trutova. Njima je cilj da se pare sa što više trutova da bi taj genetički materijal koji pokupe bio raznovrsan i ono što je opet kao jako zanimljivo, znači sledi parenje sa 10-15 mužjaka, ona ima u sebi organ koji se zove spermateka u kojoj čuva sve te spermatozoide koji će biti zaliha do kraja života. Znači nema kao parenje pa rađanje, nego parenje i to je to. Znači ona ima organ koji čuva te spermatozoide da budu živi do kraja njenog života. Matica može živeti više godina. I ono što je isto zanimljivo, a to je inače, opet, sad stalo počinjem rečenicu što je zanimljivo, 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 ali stvarno je ali zanimljivo. Ali jeste tako, da, da, da. Matica i mnoge grupe insekata se tako razmnožavaju, to se ljudi opet zbune. Znači, matica odlučuje da li će da oplodi jaje ili ne. Iz oplođenog jaja nastaju ženke, iz neoplođenog nastaju mužjaci. Tako da ona pri samom izbacivanju jaja odlučuje da li mi treba sad mužjaka, koliko ih ima, šta i kako, da li će muško jaje, da, što je potpuno se razlikuje, na primjer, kod cisara, kako funkcioniše. Tako da, eto, to je onako isto zanimljivo baš za medonosne pčele, što je skoro kod drugih pčela uopšte ne funkcioniše tako. Kako ona zna koliko ima mužjaka, koliko ženki? Pa to je isto deo te komunikacije, postoji period godine kada je važno da napravi sinove, naravno ta matica se neće pariti sa svojim potomcima, ona to mi isto nije jasno, kako ona kada ode u taj oblak trutova, kako ona zna sa kim je u rodu, sa kim, jer cilj je da se ne pari sa nekim, sa kim je u srodstvu. Tako da to je sve onako još uvek meni potpuno neobjašnjivo. Kako trutovi znaju gde da dođu? Znači, to jeste sve povezano s nekim mirisima, jer oni tu kruže dokle god imaju snage, onda se vraćaju u košnicu da se odmore. Inače, trutovi, mogu da kažem, kao njihov jedini cilj, kod medonosnih pčela, opet kažem, kod drugih se razlikuje, njihov jedini cilj je parenje. Znači, oni niti skupljaju hranu, ništa ne pomažu u gnezdu, njih radilice hrane i pred zimu ih čak malo surovo zvuči, kad više ne sledi to parenje, znači vi nam više ne trebate, izbace ih napolje i oni svi uginu. Mislim, kažem, surovo zvuči, ali to je priroda, prosto tako funkcioniše. Tako da kako matica zna, ima periodi godine kada je bitno da zaleže neoplođena jaja, kada su potrebni trutovi, a periodi godine kada nisu i to su ti neki instinkti. Svakako neverovatno. Sad pričamo o medonosnim pčelama. A šta je sa pčelama koje nisu medonosne, koje žive kao individue? Kako se one dolaze do partnera? Da li one komuniciraju jedna sa drugom? Da li ima tog nekog plesa ili nekih smernica? Ima i tu svega i svačega. Kod medonosnih pčela je jako specifično. Skroz se razlikuje. Znači, ove sve druge pčele, ili ajde da kažem većina, nema tih mesta gde se grupišu mužjaci. Mužjaci pronalaze ženke na osnovu mirisa. Oni su ti koji prvi izlaze iz gnezda na početku sezone. Bukvalno čekaju ženke.
na početku sezone ide parenje i onda mužjaci žive još neko vreme onako, jedan lagodan život, ništa posebno ne rade, a ženke su te koje onda pronalaze šupljinu, pripremaju tu šupljinu, sakupljaju hranu. Možda je zanimljivo da ispričam kako izgleda to gnezdo iznutra. Ja to i moje deci kad pričam, pa kao, kako mama to, ona, u stvari nema brige o potomstvu. Znači ona, recimo, ajde da kažem, ako je neki tunel u pitanju, ona dođe do kraja tog tunela, očisti to sve, ostavi jednu lopticu, mešavinu polena i nektara i na tu lopticu položi jaje i onda zazida. Znači to moja deca kao, ja, mama ih zazida u tu neku... Znači svako jaje ima svoju odvojenu sobicu, mi to zovemo ćelija ili komora, i ide dalje, popunjava dalje. Opet loptica hrane, jaje, zid. Loptica hrane, jaje, zid, dok ne popuni skroz. Onda lepo zapuši taj tunel i ona ide dalje. Znači ako ima još života u njoj dok ne ugine od starosti, ona traži novu šupljinu, ona se više tu ne vraća. Tako da bebe same o sebi brinu, znači ima taj faza larve, crvića, kada jede tu hranu koju je majka ostavila, ide to ulutkavanje što smo pomenuli i čekanje da prođe zima. Kako ona zna da treba da napravi te sobice ako, recimo, nije videla od njene majke da treba? Mislim... To, da, to je isto zanimljivo, to je potpuno instinktivno. Znači, to je neki deo gde, je ono, možemo da kažemo u njihovom DNK, znači, ide tako, to radi i onako po nekom šablonu. Ima, kažem, i ovih drugih vrsta pčela divljih koje imaju te petogodišnje cikluse, one mogu i da vide, isto ima neka smena podela posla, smena dužnosti, to je malo drugačije, ali kažem, ove solitarne, ovo što sam opisala je tipični ovaj način. Ima još par tehničkih pitanja što se tiče pčela. Koliko one brzo lete, koliko, da li ima neka informacija kao koliko kilometara pređu za života, da li će da pređe, ne znam, aj sad na nivou Srbije, da li će od Novog Sada da ode do Niša? Evo, možemo malo o tome, to je zanimljivo. Baš me pre neki dan na radionici jedan dečak pitao koliko brzo pčela letuje, nisam pojma imala. Znači, ko čekaj, koliko brzo, znam koliko daleko. Onda smo uzeli Google, potražili, naravno različito je za različite vrste pčela, zavisi od njihove veličine. I negde smo našli da otprilike, najviše podataka ima za medonosnu pčelu, otprilike nešto 20 km na sat, tako nešto. Znači mogu jako brzo da lete, ali letenje je dosta energetski zahtevno. Nijedna pčela ne ide kao sad idem što dalje u, znači u zabavu, ne. Znači, da pronađi sebe. Da, idem da vidim šta tamo ima. Ne, idem do prve hrane i da se što pre vratim u gnezdo. Pogotovo za solitarne, ove koje žive samostalno, je to jako važno, zato što one nemaju čuvare na ulazu u svoje gnezdo. Znači imamo razne patogene parazite koji mogu da uđu u to gnezdo i da unište sve za što se ona trudila. Tako da je njoj cilj da se što pre vrati. I to je ono što, što stalno govorim ljudima, nemojte, kad me pitaju šta mogu da urade da pomognu pčelama, pa kažu ja nemam dvorište, nemam baštu, šta ja mogu, gde ja, u stvari možete da pomognete, čak i ako imate terasu ili cvetni prozor, znači dovoljno da posadite medonosne biljke, svako je to mesto, to je ono što na engleskom kažemo stepping stone, znači kao neko odmorište, gde odakle one, neke tri biljke, super. Pogotovo, isto mislim jedna naučna činjenica, što su pčele sitnije, znači što se radi o sitnijim vrstama, one mogu kraći put da pređu bez pauze. Tako da posebno u gradovima... Kraći ili duži? Kraći, znači što su sitnije, ne znam sad šta sam rekla, možda sam napravila lapsus, ponovit ću, znači što su sitnije, da kraći let mogu da naprave. To si rekla. E, dobro. Što su veće pčele, mogu dalje da lete bez da se odmore i osveže. Tako da, što se tiče tih nekih, naravno svaka vrsta, mislim, to nije vezano samo za pčele, ima neku tu tendenciju da se širi. I u prirodi, kad recimo, ajde pričamo recimo o medonosnim pčelama. Medonosne pčele ne žive samo u pčelinjacima koje mi gajimo, nema ih izgleda puno u prirodi, ali ih ima, ranije su samo tako i živele. One kad se izroje, one nikad neće nastaniti prvo stablo pored, zato što će onda biti u konkurenciji za hranu sa
sa svojom matičnom kolonijom. Znači, one će i to da unesu svoju odluku. Gde idu, koliko daleko idu, da im bude dobro, a da ne budu suviše blizu, da prosto ne budu, bit će gladne jedne i druge. Znači, hrana je ograničena. Tako da, vrste inače imaju tu neku tendenciju da se šire, samo to je širenje jako lagano, nemaju taj neki cilj kao zacrtan idem sad što dalje, ali uzimaju sve i svašta u obzir. Gde je povoljna hrana, kakvo je okruženje, gde sam u odnosu na druge pripadnike moje vrste i biraju mesto za život. Zanimljivo je, recimo možemo da pomenemo i ovo, kod nas i uopšte u Evropi pojavila se jedna azijska pčela. To je inače prva strana egzotična pčela koja je uspela, znači mnogi su uspele da dođu na veštački način, ljudi donose i prenose sve i svašta, ali ovo je jedina vrsta koja je uspela da se uspostavi, da uspostavi svoje populacije i da se proširi širom Evrope. Zove se azijska pčela smolarica i mi već nekoliko godina pratimo njeno širenje, mi na biološkom fakultetu, i ona se recimo jako brzo širi. Mogu da objasnim i zašto. Nama je, recimo, kod tog istraživanja fenomenalno je ispalo, jer smo, da kažem, pokrenuli jedan projekat građanske nauke, to je opet jedan prevod onoga što se zove citizen science, što nije toliko zastupljeno kod nas. Kada zatražiš pomoć običnih ljudi, da ti jave ako nešto vide. Znači, nama naučnicima to jako puno znači, jer mi ne možemo biti svuda, nema nas puno, nemamo dovoljno financija, a zamislite kad bi svaku, eto, u svom dvorištu pogledao i javio šta je video, to je jedna armija ljudi koja može značajne informacije da prosto obezbedi. Tako da je građanska nauka sad postala veoma popularan način prikupljanja podataka, pogotovo što sad svi imamo mobilne telefone, to je lako slikati i poslati, baš je komunikacija intenzivna. I mi smo u stvari, zahvaljujući ljudima, otkrili gde je sve ova pčela, koliko se proširila u Srbiji, koliko se brzo širi, koje biljke posećuju i to sve što je važno, jer inače kad god neki insekt dođe koji nije nativan, koji nije domaći, da stručno se to kaže, koji nije autohton, jako je važno ispratiti to. Znači, da vidimo šta će onda, da li će da opstane. Mnoge vrste ne opstanu koje dođu. Da vidimo da li će opstati, šta će se tu desiti, da li će se poremetiti neki odnosi, da li će suzbijati neke druge insekte. Inače, ta vrsta pčele, to je solitarna vrsta pčele, gnezdi se u šupljim stabljikama biljaka i mi smo je u Evropu, mi ljudi, doneli uvozom trske i bambusa. Znači, ovo što stavljamo po krovovima, za ograde što koristimo, unutra su bile ove sobice sakrivene bebe koje prosto to niko nije mogao da vidi. I tako smo ih doneli. Zašto se ona brzo širi? Zato što obožava jedno drvo koje je kod nas u Evropi i posebno u Srbiji veoma popularno, često sađeno, tako da ona ovde ima sve uslove i ogromna je pčela, jako je velika, tako da ima i jaka je što se tiče letenja, tako da ona praktično celu Vojvodinu je naselila u roku od dve godine, zato što u svakom manjem mestu u Vojvodini postoji to drvo koje pominjem je sofora ili japanski bagrem, i ona prosto preleće te ravnice bez ikakvih problema i zadržava se u mestima gde ima sofore, ide dalje, tako da se jako brzo proširila. Mislim, sve ovo sam sad pomenula, a pitanje je bilo koliko one daleko lete i pa sad dođe smo do azijske pčele smolarice. Tako da, eto, i to istraživanje je jako zanimljivo. Ja ne znam koliko imamo vremena. Eto, ja sam pokrenula Centar za biologiju pčela u okviru biološkog fakulteta je pokrenuo taj projekat 2020. Onako kao, ajde da probamo, da vidimo kakav će odziv biti. I ljudi su fenomen, znači svi koji su, nekako ljudi hoće da pomognu. Stvarno onako, nema veze da li stvarno su videli azijsku pčelu smolaricu ili su videli neku drugu sličnu vrstu. Ja uvek volim i uopšte tu komunikaciju s ljudima.
da nije bilo ljudi, mi ne bi uopšte imali pojma gomilu detalja iz života ove pčele. I ovaj, recimo, mogu da ispričam zanimljivost šta smo saznali, što stvarno kao naučnici, ja ne znam, nikad za 100 godina posmatranja ne bi verovatno ni znala da treba to da gledam. Javio se jedan čovek iz Bijeljine, ovaj, koji kaže, ja sam u mom voćnjaku, imam deo gde kalemim voćke i kaže, neko meni skida kalemarski vosak. To je onaj vosak što se nanese kada isječete granu, praktično umesto smole što samo drvo luči, nanesete, znači zaštitite da se drvo ne osuši. Ja, kaže, dođem sutradan, nema, neko mi je skinuo taj vosak. Ja ne znam kao šta je to bilo i ja se zainatim, 2 sata sam stajao pored tog stabla i kaže, slikao sam ovog insekta, da li je to možda azijska pčela smolarica? Ispostavi se da jeste, znači azijska pčela smolarica koja je prepoznala tu lepljivu masu kao nešto što inače zove se smolarica jer prikuplja smolu za svoja gnezda, znači ona je prepoznala to, taj kalemarski vosak dok se on ne osuši onako mekan i lepljiv, i ona je to sakupila za gnezda. Znači, to nigde u literaturi nisam pronašla, a eto, saznali smo zahvaljujući jednom građaninu koji se tako javio. Tako da je stvarno ovaj, eto, zanimljivo. Ja kažem, svaki taj projekat je i prilika da se priča o pčelama, ljudi se često i plaše. Znači, kad vi vidite neku crnu veliku pčelu pa kažete da je to azijska, pa sad često su pitanja da li će ona krasti med, šta će ona sada tu uraditi. U stvari nije, mislim, ništa opasna, tek se ispituje da li će poremetiti neke, ne krade med, znači hrani se nektarom, ne ulazi u košnice, ali je zanimljivo i tu imala sam i tu recimo dosta problema sa ljudima, osim ovih pozitivnih priča, bilo i raznih onih teoretičara zavere, pogotovo pošto mi preko društvenih mreža uglavnom smo širili te pozive preko svih medija, ali najviše je ljudi videlo preko društvenih mreža i onda su se ljudi javljali zašto mi podstičemo tu azijsku vrstu, zašto ne pomažemo domaćim. Ja onda kao, pa ne, mi baš zbog domaćih izučavamo ovu da bi videli da li treba da se nešto interveniše, šta treba da se radi. Tako da sa ljudima je uvek zanimljivo raditi, ima i pozitivnih iskustava i negativnih, ali definitivno zanimljivo. Rekla si mi par nekih situacija i kada ti u Beogradu skupljaš pčele. Da, prvih par godina mog doktorata, posle sam promenila sam temu, znači tema je bila poređenje zajednice pčela u centru Beograda u odnosu na periferiju. Tako da su moje tačke gde sam vršila istraživanje parkovi Beograda. I onda, ovaj, eto tako, kolege dele slike sa terena, neko je na Durmitoru prelepom, ne znam, po nekim planinama, a ja sam, ono, pored kontejnera u centru Beograda. Ovaj, i stvarno je bilo milion situacija i zabavnih i smešnih. Mislim, ja verujem stvarno da je čudno kad vidite osobu sa nekom mrežicom, pritom entomološka mrežica izgleda malo čudno, jako je dugačka i tako dalje, koji ono bulju neko cveće 15 minuta, nešto zamahuje, hvata. I ljudi, ja obično primetim to kad stanu pa gledaju, ali ne usude se svi da priđu. Uglavnom su mi prilazili roditelji sa malom decom da vide šta ja to hvatam, da li tu ima nešto opasno. I prilazili su mi penzioneri, oni onako imaju vremena i vole da pričaju. I ja stvarno sam uživala, evo, pozdravljam sve građane ako se neko seća razgovora sa mnom. Provela sam sate u razgovorima sa ljudima. I upravo sam tu shvatila u tim godinama mojih terena po parkovima po centru Beograda koliko ljudi žele da znaju o pčelama, koliko se iznenade na neke stvari i koliko to nije zastup, evo upravo ovo što smo ovde pričali. Znači, kad pitaju šta vi to radite, hvatam pčele, pa gledaju, pa gde su pčele? Pa evo su ovde u zemlji. Kako sad u zemlji? Znači, prosto krene razgovor i ljudi se oduševe, iznenade, i ja se oduševim što sam eto imala priliku da pričam o temi koja mi je zanimljiva.
I nekako sam primetila da se pitanja ponavljaju. Znači, prosto nemaju gde to da čuju. Nema, znači, to je ono, možda nekako i jedan propust našeg školstva, ja ne znam. Pitam se kako je u drugim zemljama, da li i tamo znaju samo za medonosnu pčelu. Nije mi se desilo da je neko prišao i da se nije iznenadio. Svi su se iznenadili. I baš upravo ta pitanja koja su se ponavljala, evo i ovde smo ih pomenuli nekoliko, ja sam u jednom momentu odlučila da pretvorim u sadržaj na Instagramu i eto, u stvari ljudi su mi pomogli, znači sva ta pitanja koja su se ponavljala ja sam pretvorila u neke objave i u neke, pokušala sam na jednostavan način da objasnim, nadam se da sam uspela u tome i stvarno mi je onako drago kad se ljudi interesuju. Ima naravno i tu raznih ljudi kad priđu pa onda pitaju za kako ja to hvatam, da li ja sad onda ubijam te pčele, ne shvataju da je životni vek toliko kratak i da neće ništa biti ako ja uzmem 5 primeraka, naravno to ne znači da sad svi treba da idu da hvataju, ali u ime nauke prosto tako se rade istraživanja, tako da bilo je i tu raznih iskustava. Sada kada smo ubacili i ljude u našu priču, malo pre si rekla da kao i sve vrste pčele imaju potrebu da se šire kao vrsta. Mm-hmm. Da li je rast populacije ljudi uticao na smanjenje populacije pčela? E, tu ima dvostruki odgovor, zavisi koja vrsta. Kada su medonosne pčele u pitanju, da. Broj košnica na svetu danas je veći nego ikad. To je još jedna od zabluda koje su jako česte. Onaj apel koji sigurno smo čuli 100 puta, spasimo pčele, pčele umiru, se pretvorio u spasimo medonosne pčele. A njima u stvari to je jedina vrsta kojoj ne treba spašavanje. Znači, malo se to izgubilo u prevodu, od se silne, sad su pčele dobile nekako pažnju u medijima, ali na potpuno pogrešan način, zato što se činjenice prenose samo delimično i tako nekako brzo živimo, niko ne proverava činjenice, svi samo imaju neke clickbait naslove. Znači, to spasimo pčele, ljudi su nekako to shvatili kao, aha, da bi spasao pčele, ajde da vidim da stavim 2-3 košnice u moje dvorište. A niko nije rekao koje pčele su ugrožene i kako im pomoći. Inače, kad štitimo bilo koju vrstu, mi ne umnožavamo tu vrstu. Mi štitimo njeno stanište i mi joj obezbeđujemo uslove koje ona traži. Dakle, dodavanjem novih košnica u vaše dvorište ništa nećete uraditi, pogotovo zato što ćete pomoći jednoj jedinoj vrsti kojoj ne preti izumiranje. Znači, medonosna pčela, možda ste čuli za to masovno odumiranje pčela. Pa to se i vidi na ulicama, ne znam, evo sada gde mi živimo u San Diegu, da? Na trotoaru često vidim pčele koje su pale. Da. I pre možda par nedelja pre nego što smo došli ovde, sam vidio jednu pčelu koja se muči da leti. Da, nešto nije u redu. Stavio sam prut, popela se na prut i ja sam je onako nosio kao, išao sam kao neki ludak u šetnju sa pčelom. Sa štapom. Stvarno. I doneo sam je kod nas u dvorište i spustio sam je na jedno mesto gde sam video neke druge pčele pored cveta. Cveće i posle neko. Par sati sam otišao da proverim i nije bilo. Aha, znači da je odletela. Pa to je može svašta da bude. Možda je malo zakačio i neki auto, pa se malo ošamutila. Može da bude neko lokalno prskanje pesticidima, nekom hemijom. To je jedna velika pretnja za sve pčele i za sve insekte. Možemo i o tome da pričamo. Tako da svašta može da bude. Mislim, ja kad kažem ljudima šta najviše ugrožava pčele, to je onako, deluje stvarno kao da jedan običan čovjek ne može ništa da uradi. 4 najglavnija negativna efekta su klimatske promene, prekomerna upotreba pesticida, sve intenzivnija poljoprivreda, ne samo u smislu upotrebe pesticida, pošto pesticidi su povezani sa poljoprivredom, nego i sve veća raširenost gajanja biljnih kultura, to zovemo monokulture. Znači, jedna ista biljka na ogromnom prostranstvu. To za pčele znači jednoličnost u ishrani i prosto kad precveta ta biljna kultura, kad završi cvetanje, stvori se plod, to za pčele postane pustinja.
E sad vi medonosnu pčelu premestite, vi tu košnicu premestite, a šta je sa divljim pčelama? Znači, u poljoprivreda je postala, što je potpuno apsurdno, jer u poljoprivredi nam je potrebno oprašivanje da bi imali plodove. Poljoprivredni predeli su postali jako negativni za pčele i nekako se sada najviše oslanjamo na medonosnu pčelu, što nije dobro. Ono što su uvidjeli u mnogim zemljama, nadam se da će i kod nas jednog dana, je da nam je jako potrebno ono što je nekad postojalo, a to su poluprirodna i prirodna staništa između polja. Znači, ranije je to bilo normalno, nismo sve obradili, nego ima i neka živica, neko žbunje, neko drvo, možda neki kanal, pa neki šibljaci tu, svakako neka zeljasta vegetacija. I u stvari nismo ni svesni koliko je to značilo biodiverzitetu, raznolikosti, dok nismo sve preorali i ostali bez toga. I onda se bunimo što imamo puno štetočina, pa se onda protiv njih borimo hemijom. A to je potpuno pogrešan način rešavanja problema. Meni se čini, mi ljudi smo toliko napredovali tehnički, tehnološki, a u nekim tako osnovnim stvarima smo nazadovali. I kažem, zemlje koje su uvidele taj problem sada vraćaju ta poluprirodna staništa, maltene subvencijama poljoprivredniku daju novac da jedan deo svoje površine ostavi neobrađenim. Jer šta će se desiti tu? Tu će doći bubamare koje jedu biljne vaši, tu će doći ose koje opet jedu neke štetočine, tu će doći ptice koje će opet pojesti te štetočine protiv kojih se borimo hemijom, tu će doći divlje pčele koje će nam povećati prinose. Znači, imamo na jedan prirodan način bez hemije smanjenje štetočina, povećanje prinosa, povećanje oprašivanja. Tako da, to je isto jedna od stvari koje, ono, nadam se, jer neće ni jedan poljoprivrednik sam se odreći dela svoje zemlje da bi tu bila neka spontana vegetacija. Znači, to mora sistemski da bude rešeno. I četvrti? Da, klimatske promjene, to sam pomenula kao prvo, mislim, to je posebna tema. Znači, dolazimo u situaciju da neke, pošto su neke pčele jako povezane sa određenim biljkama, to zovemo specijalisti. Znači, specijalizovani da oprašuju samo te biljke i te biljke mogu biti oprašene samo nekim vrstama pčela. I sad dolazimo zbog klimatskih promjena u situaciju da se razmimoilazi vremenski period kada cvet taj procveta i vremenski period kada je pčela aktivna. Jer ne reaguju biljke i insekti na isti način na klimatske promjene. Tako da to je stvarno veliki problem. Imamo pomeranje nekih vrsta koje su naviknute na niže temperature, pomeranje ka većim nadmorskim visinama, pčela ostaju dole, znači baš je veliki problem. Znači, rekla sam, klimatske promjene, prekomerna upotreba pesticida, monokulture i četvrti su patogeni paraziti, i to najviše oni koje čovjek donese slučajno, jer pazite, svaki, ajde da kažem, parazit nema cilj da ubije svog domaćina. On želi da živi na račun njega. Tako da svaki domaćin i parazit koji su se razvijali paralelno, da kažem, tokom evolucije su zajedno se menjali, oni su u nekoj ravnoteži. Svakako da parazit smeta, ali ne ubija domaćina. E sad, vi ako prenesete nekog patogena ili parazita koji nije tu evoluirao, ajde tako da kažem, on može biti poguban za svoje domaćine, i to se desilo sa, ovde mi to prevodimo kao pčelinji krpelj, Varroa mite, Varroa destructor, to je jedan parazit koji je devastirao populacije medonosnih pčela. Postao je veliki problem, a poreklom je iz Azije. Tako da, eto, to je četvrti najnegativniji faktor, ti patogeni paraziti koji utiču na sve pčele. I moram da kažem, volela bih da pomenem, i malo sam počela pre jedno 10 minuta, pa sam opet skrenula, ovo što smo počeli, taj apel spasimo pčele, se pretvorio u spasimo medonosne pčele. Primećujem sve češće da
upravo zbog tog neznanja, to niko ne radi namerno, kompanije, banke, razna neka udruženja postavljaju košnice na svoje krovove, košnice medonosnih pčela i pominju kako pomažu biodiverzitetu, kako su, predstavljaju se kao neka zelena opcija i tako dalje. Kažem opet, verujem da to nije namerno, verujem da je to iz neznanja, ali ako samo prevedemo ovu reč biodiverzitet, prevod bi bio biološka raznovrsnost, pa evo mogu polako da kažem tu reč raznovrsnost, znači razne vrste. Ako pomažete samo jednu vrstu, pritom to je gajena vrsta, medonosna pčela je gajena vrsta koju čovek pomaže, koju čovek prihranjuje, čovek je leči, čovek je premešta na povoljna staništa, vi u stvari ne pomažete biodiverzitetu, vi pomažete to jednoj vrsti. I iako i medonosne pčele stvarno nestaju zbog svih ovih faktora koje sam navela, one nisu u opasnosti da potpuno nestanu. Jer ipak ima jako puno gajenih koje čovek, jel tako, gaji. Ono što jeste ugroženo kad je medonosna pčela u pitanju je, ajde sada da ne zbunim skroz ljude, ali u okviru neke vrste imamo i genetički diverzitet. Znači, unutar same vrste imamo genetički diverzitet. E, kad je medonosna pčela u pitanju, to je ono što smo izgubili. Upravo zbog nekih nekontrolisanih razmena matica, selećeg pčelarstva i tako dalje, došlo je do gubljenja tih nekih lokalno adaptiranih populacija, što je jako važno da sačuvamo baš zbog klimatskih promjena i svih ovih promjena koje nastupaju. I upravo ta različitost će omogućiti da u budućnosti kad se nešto promeni, neki deo te različitosti će da opstane. Mi ne znamo koji deo. I zato je važno da sačuvamo tu različitost i na nivou gena. Tako da medonosna pčela kao vrsta neće nestati, ali bojim se da smo jako puno degradirali na nivou genetičke različitosti. I da tu treba malo više da posvetimo pažnje i onda opet da se vratim na ovaj apel, znači spasimo pčele ne znači staviti dve košnice na krov, spasimo pčele znači saditi medonosne biljke, znači smanjiti upotrebu pesticida, to znači. Tako ćemo pomoći i pčelama i drugim insektima i sveukupnoj raznovrsnosti, to je nešto i što svako od nas može da uradi. A kažem opet, volela bih da to bude i sistemski rešeno. Ima puno lepih primjera po Evropi gde su shvatili da pomoć biodiverzitetu ne mora puno ni da košta. Znači, to nije nešto što, ja kad pričam o tome, onda svi kažu, ma ajde taj tvoj biodiverzitet, koliko to nas košta? Rešenja koja mogu ukratko da predočim su u stvari jeftinija nego alternativa. Dakle, jedno od rešenja je podsticanje samoniklih biljaka. Ne kupujte egzotične, prelepe biljke, ostavite, to se ni ne sadi. Znači, maslačak, bela detelina, lamiju, mrtva kopriva, to su sve biljke koje žive na našem području, koje su medonosne i koje su veoma otporne. Znači, tu su, vi ne morate ni da, kako da kažem, da se toliko ni brinete o njima. Vi ako neke vrste zasadite, pa to morate zalivati, pa tretirati nečim, pa ne znam nija. Znači, podstaknimo ono što je nativno ovde, to je prva stvar koju možete da uradite. Sledeće, i to ono što sam htjela da pomenem, što su uveli u praksu mnogi gradovi, to je sistemsko rešenje, takozvano mozaičko košenje. To je možda termin koji nije toliko poznat. Šta to znači? To znači ne kositi celu površinu odjednom, ostaviti neke delove nepokošenim, jer upravo ćemo tako omogućiti pčelama i drugim insektima da imaju gde da se sklone. E sad će ljudi pomenuti krpelje, ne znam, zmije. Takođe, šta su uradili mnogi gradovi? Odredili su površine koje su prioriteta za košenje i one koje nisu. Znate koliko ima površina koje su pod nekim nagibom, koje se uopšte ne koriste, koje bi mogli da ostavimo pčelama? Tako da nisam ni ja za to da sad kao vratimo se u džunglu i da sve zaraste i živele pčele, ali postoje načini, znači svaku u svom dvorištu može da ostavi neku štrafticu cveća, zašto da ne? Znači ne moramo sve da ogolimo, možemo eto i mi da uživamo, a da uživaju i pčele.
Tako da, eto, nije čak ni skupo. Da, da. Kaži mi, pričala si o građanskoj nauci, na društvenim mrežama ste aktivni, ti imaš i svoj profil. Gde da. Ljudi mogu da ti šalju ako nešto vide što je zanimljivo i što je tebi potrebno? Kako mogu da te pronađu? Da, imamo zvanični sajt Centra za biologiju pčela. Doduše tamo nema puno, ima podataka baš o ovom projektu, to je onako jedno zvanično mesto gde mogu da pronađu kontakt, znači samo upišete Centar za biologiju pčela. Ostavit ću ja sve linkove, nego samo ti da im kažeš da li je ok da šalju na Instagramu, na Fejsu, da li ima neka grupa. Da, na Facebooku nisam toliko aktivna, nekako ne mogu da pokrijem sve, društvene mreže su različite, ne može se na isti način pristupiti svim društvenim mrežama, pa se onako ponavljati. Tako da sam ja najviše aktivna na Instagramu i to je onako u moje slobodno vreme i tamo je više opuštenije. I ja jako volim kad mi se ljudi jave, kad mi pošalju neku sliku pčele, pitaju šta je ovo, prosto krenemo u neki razgovor, da se smanji taj strah, da se smanji to neznanje. I jako mi je drago što imam intenzivnu komunikaciju, kažem, možda ne odgovorim odmah uvek, ali svima odgovorim čim nađem vremena. Ostavit ćeš link da ne govorim, može i po mom imenu i prezimenu da se nađe profil, ali stvarno jako volim i kad me taguju u storiju i kad mi pošalju neku sliku, tako da eto, za sva pitanja, znači može putem maila koji možete naći na zvaničnom sajtu, a može i preko Instagrama, to je ovaj... I spominjali si u nekoliko navrata radionice sa decom, gde mogu ljudi da se prijave, kako da dođu, da li je to u Beogradu? Da, ja za sada držim radionice sama, praktično volonterski, ono, u pauzi od posla, bukvalno skoknem do neke škole ili do nekog vrtića ili se nađem u botaničkoj bašti i to je stvarno jedan deo onoga što radim, što najviše volim. Uopšte mi nije u opisu posla. Znači, ja radim na fakultetu, bavim se naukom, radim i u nastavi, znači to je sve dosta vremenski zahtevno. Tako da radionice za sada nisu nešto ustaljeno što se dešava redovno, već kako se dogovorim sa kim. Ljudi su me uglavnom i na Instagramu pronalazili. Znači, neke vaspitačice mi pišu, ja, ovo je baš zanimljivo, ali bi došli kod nas, i onda se dogovorimo. Sad recimo sam držala nekoliko radionica i shvatila sam, a držala sam i nekoliko panela sa odraslim ljudima i često se iznerviram koliko ljudi ne veruju, odrasli ljudi ne veruju u nauku, pa ja kad kažem neke činjenice, pa kažem, znate, imate naučne studije na tu temu, ah, to je sve plaćeno, ja kažem, časopis Science i Nature ne može biti plaćeno, znači ne može biti potkupljeno, ne bi bilo objavljeno da nije provereno, ali prosto nekad nailazim na neki zid, na to neko neverovanje u nauku i onda još uvek pronalazim da ne umem, da se ne iznerviram, da ostanem smirena i često uđem u neki sukob kad krenu te teorije zavere, prosto ne znam kako da odgovorim na to. Tako da ja radije ulažem svoju energiju u decu. Nekako mi se čini ako tu mlađu generaciju naučimo stvarima, da će oni izrasti u ljude koji neće verovati u teorije zavere, već u nauku, da postavlja ih podstičem da postavljaju pitanja, da me prekinu, da pitaju, da kažu svoje iskustvo i to mi je onako baš zanimljivo. Tako da, evo, pitanje je gde mogu da se prijave. Moram da kažem da sam sad ove godine u velikom pritisku da završim doktorat jer sam probila sve moguće rokove, tako da sad sam stvarno smanjila, moram malo da se povučem, cilj mi je, nadam se do septembra da ću tu veliku obavezu otkačiti, da ću moći više da se posvetim radionicama jer je to stvarno nešto što vidim da ima efekta. Da. I za kraj, kako bi izgledao svet bez pčela? Postoji onaj mit i tvoja omiljena rečenica koju si mi rekla, da. Pa samo to eto obrazloži i neka slika onako kako bi to svet izgledao. Da, često sam zamišljala taj svet i ne mogu da ga zamislim. Ta rečenica koju sam ti pominjala, evo da kažem i za slušaoce i gledaoce, je opet nešto što se prepisuje često po medijima, valjda zvuči zanimljivo, ne znam. To je rečenica da je Albert Einstein rekao ako nestanu pčele, nestaće i čovečanstvo za 4 godine.
i apsolutno ne znam ko je izračunao da je to 4 godine, baš me zanima. Ajde sad, to je manje bitno, ali to nije rekao Albert Einstein, apsolutno. Ima čak nekih podataka da su ga zanimale pčele, ali nije on to rekao. To se pojavilo u nekom pčelarskom časopisu još 60-ih godina, kao neki citat, i to se onda prepisuje od tada. Ali ajde da ne ulazimo u to ko je rekao, ali ajde da vidimo stvarno, to me često ljudi pitaju, da li bi čovečanstvo nestalo, šta bi se desilo? Svakako ne treba da se igramo sa tim, znači čujem tu i tamo da se testiraju neki dronovi koji će oprašivati biljke. Znači, to je neka naučna fantastika koja, sigurna sam, nema šanse da zaživi. Ta količina posla koju pčele obave i još neki insekti prilikom oprašivanja, znači, to nema šanse da mi ikad zamenimo. Koliko god budemo izmišljali novih stvari, postoji one slike koje su obišle svet, jedan deo Kine, gde zbog pesticida potpuno su izbrisane sve pčele. I evo tu možemo da vidimo šta se desilo. Biljke, cvetnice su cvetale, plodova nije bilo. I šta su oni morali da rade? Da ručno oprašuju svoje voćnjake. Sa četkicom pipneš jedan cvet, pa pipneš drugi cvet. Zamislite koja je to količina posla. Pa su imali problem sa visokim granama, jer ne može da podnese težinu odraslog čoveka, pa su deca radila taj posao. Znači, vidite ljude na merdevinama koje 8 sati rade oprašivanje ručno. Sad zamislite planetu. Ljudi radilice. Ljudi radilice. Deca radilice. Mislim, to je stvarno jezivo. Ako hoćete plod. I sad da se vratimo na ovo kako ja to zamišljam. Svakako se ništa ne bi desilo za 4 godine, ali promene bi se desile, nekako gledano na duže staze. Ljudi ne bi umrli od gladi. Znači, pomenula sam, mnoge biljke se oprašuju vetrom. Sve žitarice se oprašuju vetrom. Nisu im potrebne pčele. Ali bi naša ishrana bila daleko manje raznovrsna, manje zdrava. I došlo bi do velikog poremećaja, mislim, da ne kažem počevši od ekonomskih promena, jer mnogi poslovi zavise upravo od te stabilnosti u snabdevanju hranom. Pa onda dalje, sve cvetnice koje nas okružuju, koje ne jedemo, ne bi opet bile oprašene. Znači, kroz neki niz godina više ne bi bile dominantne. Došlo bi do nekih drastičnih smena u ekosistemima, šta tu dominira. A znamo da je sve povezano. Znači, ta neka ravnoteža bi se poremetila. Kako bi to izgledalo, ja stvarno ne mogu da zamislim. Znači, evo, utešit ću ljude, reći ću ne bi se ništa desilo za kratko vreme, ali nešto bi se drastično promenilo i gde bi tu bio čovek, ne znam. Tako da, ne smem da razmišljam, to je onako neki katastrofičan scenario sa kojim stvarno ne treba da se igramo i moramo ozbiljno da shvatimo da smo mnogo promenili ovu planetu i da stvarno nismo jedini i da malo usporimo i da ne moramo da se vratimo u pećine i da se odreknemo struje, ali da malo se smirimo jer smo preterali stvarno. Ovo je najbolji način da završimo ovu priču sa upozorenjem. Hvala ti. Hvala ti što si došla prvo kod nas u podcast, ali hvala ti na svemu ovom što radiš, na edukaciji, obrazovanju i prosto širenju ove zdrave uzbune, tako ću da kažem, po znacima navoda. A ja sam baš htela tebi da se zahvalim, hvala što pomažeš da se ova priča proširi, jer ja na sve moguće načine pokušavam da dođem do ljudi i svakako stvarno cenim kad god me neko pozove. Eto, našli smo se. Hvala svima koji slušate i gledate ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal ili preko bilo koje podcast aplikacije na kojoj nas trenutno slušate. Drugi najbolji način jesu naravno PayPal, jednokratne donacije i Patreon. Hvala svima koji to redovno činite. Vidimo se sledeći put. Thank you.